Gordane, dobar dan. Evo ja sam donova. Moram da snimim zbog dokumenta. Ovo je naš sugrađanin Miloš poslao. Mislim da supruga njegova je koristila. Ne znam sad ja ovo da li smem, pošto nije originalno pakovanje. Da primim. Evo, neka bude kod vas. Neka bude, ali ovog puta moramo ipak da vidimo, zato što je otvoreno i ostalo, pa ćemo da vidimo. Ali u svakom slučaju, hvala svima. E sad, ja mislim, nešto trebalo bi da se dogovorimo da ne donosimo pojedinačno. Upravo to, vi juče ste tokom popodneva dobili. Da. Ne, danas je stiglo preko sata. Danas? Danas. I koliko ste dobili ako nije? Pa, dali su svima, nešto su dali nama, nešto domu zdravlja, znači koliko su mogli. Znači, prve količine, eto, po toj ovoj nabavci i tako. Nisu male količine, znači imamo sad sve tri vrste niskomolekularnih heparina, i fraksiparin, i kleksan, i frak. To je posle koliko vremena stigao fraksiparin? To dugo, dugo posle, u stvari od tog dobavljača dugo, ovaj prethod nije imao sve vreme, ali znači ovaj novi dobavljač po novom okvirnom sporazumu koji je potpisan 11. Znači sada prvi. Znači danas je stigao. Da, da. Tako to je dobra vest. Da, konačno da smo izašli iz krize. Dobro, ako nekad nešto bude bilo potrebno, javite se pa ćemo zajedno u akciju. Hvala svima. Mnogo hvala i vam. Prijatno.